Katarina Đorđević, niška slikarka, osvojila ljubitelje ove umetnosti u Mađarskoj, iako su joj dela specifična, inspirisana artefaktima sa našeg podneblja. Retko se slikaru događa da je izlaže na bis, a Katarini se to dogodilo. Na zahtev publike, umesto do 23. aprila, kako je predviđeno, njena izložba u Mađarskoj biće otvorena do kraja maja. Interesovanje publike je meni pogotovo zanimljivo, jer su vaši radovi inspirisani našim podnebljem, rekla bih. Ja se bavim baš u jednom dužem periodu istraživanjima koje su vezana za kulturno nasleđe. Lepo ste rekli, ima tu dosta elemenata našeg kulturnog nasleđa, ali između ostalog to jeste i civilizacijsko nasleđe. Pa između ostalog možete da nađete i dodirnih tačaka i sličnosti, čak i ako govorimo o etno materijalu, i ako govorimo o srednjevekovnoj umetnosti ili ako govorimo o nekim starijim slojevima, ipak postoje određene dodirne tačke, pogotovo ako govorimo o evropskom kontinentu, gde su te veze neminovno postojale. Tako da publika, iako je videla nešto novo, dakle neke elemente koji jesu tipični za naše podneblje, otkrivala i elemente koji su njima srodni. A sve to je nekako bilo do te mere prožeto da nisu mogli da povuku tačnu ili jasnu granicu između onoga što pripada srpskom etnosu, a što pripada nekakvom širem evropskom kulturnom nasleđu. I ove slike su inače, koje sam izlagala, dakle nisam pomenula da su to bili crteži i slike. Odlučila sam se za jedan set tehnika koje su možda manje plasirane na umetničkom tržištu. Dakle, odlučila sam se za crteže koji su rađeni na pirinčanom papiru, koji je vrlo delikatan i sam po sebi daje određene tehničko-tehnološke preduslove da vas vodi. Znači, ne možete vi da crtate i da u potpunosti vladate materijalom i on pravi određene zahteve prema vama. Ko to papir može da vodi? Tako je. Imate papir koji je vrlo podatan i gde možete da forsirate u punoj meri svoje ideje, ali imate neke papire kao što je pirinčani papir koji je vrlo tanan, koji ima veliku apsorpciju i koji dovodi do razlivanja tuša ili nekakvih tečnih crtačih materijala. Morate da budete vrlo vešti, morate da dugo vremena provedete s njim, da se saživite i onda on u jednom trenutku lepo odgovori na one vaše crtačke intervencije. A zašto ste se vi odlučili za taj papir ako otežava stvari? Ja uvek volim provokaciju. Dakle, ono što uopšte mene kao osobu karakteriše, pretpostavljam da su izazovi. Dakle, u jednom trenutku kad osetim da stvari kreću u nekakav rutinirani tok, ja preduzimam korake da tu rutinu razbijem i da je pomerim, jer samim pomeranjem tehničkih aspekata ja oslobađam put kreativnosti. I čini mi se da je to u jednoj vrlo bliskoj i direktnoj vezi. Tako da se igrajući stalno različitim materijalima, ja razvijam jednu ideju, ali ta ideja nikada ne može da bude monotona jer je uvek iskazujem na jedan drugačiji način. Tako sam se odlučila i za ove pirinčane papire, jer su mi oni dali mogućnost da postignem sve one diskretne sive prelaze koji su vezani za patinu i za nekakav trag prošlosti koji nastaje na određenim materijalima, na određenim predmetima i koje drugi papir ne bi mogao da pruži, jer jednostavno je grub, ne može da pruži takve finese. Tako da sam napravila taj ciklus na pirinčanim papirima, a istovremeno sam vrlo sličnu ideju razvijala na platnima, gde sam se igrala izuzetno reljefnim namazima. Dakle, tu imate gotovo plastično, možete da dodirnete teksture, tekstila, metala, kovanih elemenata. I onda je ta dinamika verovatno publici bila interesantna. S jedne strane na papiru imate sasvim pljosnato dvodimenzionalno, a opet imate neke raznovrsne bogate sive prelaze, a ovde na slikama isto to, ali sada deluje grubo i rustično. Mi govorimo o Mađarskoj, a iza vas je mnogo izložbi. Pa ja nekako svoju aktivnost verovatno potvrđujem izložbama, zato što stalno radim, imam tog terača u sebi da
me različite stvari interesuju. Čak i kad ne slikam i kad ne crtam, bavim se nekakvim oblikovanjem predmeta u svojoj okolini, ono što bismo nazvali industrijskim dizajnom ili dizajnom upotrebnih predmeta. Dakle, imam tu vrstu znatiželje koja je stalna motivacija i pošto eto radim u kontinuitetu, pravim crteže i slike, onda nekako dođe i do toga da one treba da ugledaju svetlost dana. U suprotnom, to bi bile neke sasvim intimne beleške poput dnevnika, a ja sam ipak na nekom stanovištu da umetnik kada se bavi nekim poslom i kada iskreno živi u njemu, da to i treba da pokaže publici u krajnjoj liniji, onda umetnosti ne bi postojala ako bi umetnik sve sam za sebe držao. Tako da sam napravila jedan ciklus samostalnih i grupnih izložbi, ne znam, u kontinuitetu sad ih ima 40-ak samostalnih izložbi, što u zemlji, što u inostranstvu, preko 200-ak grupnih izložbi, učešće u različitim likovnim simpozijumima i kolonijama i tako. To je jedna prilika da i sebe proverite na jedan objektivni način. Vi gradite referentni sistem u odnosu na okruženje u kome živite, ali je vrlo značajno da odete van tog okruženja i da vidite kako vas drugi gledaju, jer oni će vas gledati objektivno. Krajnje, ovako za njih ste jedna nepoznanica i oni mogu da samo realno sagledavaju to što je pred njima. To je i za mene značajno. A kako to što je u vama umetničko i kreativno prenosite vašim studentima, lako je preneti tehniku i one protokolarne stvari, a ovo što je umetničko i što čuči u čoveku i što se oslobađa ovako kroz umetnička dela, kako to prenosite studentima? Posao pedagoga je vrlo složen. Postoji lakši put i postoji teži put. Ja uvek volim da idem težim putem, nekako te lakši putevi mi ne polaze za rukom. Lakši put bi bio da ja kroz sopstvenu prizmu sugerišem studentu, ali to nije dobar put za studenta, zato što bi ih njegovo razmišljenje, njegov senzibilitet, osjećaje prilagodila sebi i on bi poput nekakve mimikrije dok bi bio na studijama verovatno oponašao to što bih ja njemu mogla da plasiram. Međutim, onog trenutka kad bi završio fakultet i kad bi ostao sam, on bi jednostavno izgubio podršku, ne bi znao šta da radi više ili bi to poslao nekakav replikator. Ja mislim da uloga pedagoga ne sme biti takva, da je uloga pedagoga da razvija ono najbolje u svakom od tih mladih ljudi koji studiraju umetnost, da pokuša da im pomogne u tome da to uobliče na najbolji mogući način. Tako da sa svojim studentima se trudim da budem krajnje objektivna, dakle da onaj element kako bih ja to uradila u potpunosti isključim i da vidim koji bi to bio najbolji put za njih. Jer je to način na koji mogu oni da sazru, da oni jednostavno ne izađu iz svog bića, da im se ne nametne neki drugi šablon, a to je i dobar put da oni razviju određenu samostalnost i da onog trenutka kada se završe studije ne budu izgubljeni, nego da tek onda polete i da tek onda mogu da se bave ovim poslom kojim se svi bavimo, naravno koji se bave likovnom umetnošću. To je jako težak posao koji postavlja mnogo prepreka, iskušenja, zamki, teškoća. To nije lagodan put, ali to je istovremeno jako sladak put ukoliko živite u njemu. Dakle, neuspesi su vam teški, ali uspeh i potvrda od nekakvog šireg kruga mogu da vam jako mnogo znači. Koji je posao teži? Učiti studente ili slikati na platnu? To jesu stvari koje se prepliću međusobno, a ipak se odvajaju. Šta je teže raditi? Ja mislim da je podjednako teško i jedno i drugo. Da su sasvim različita obojenja, da kažemo, te dve problematike, zato što ako iskreno radite pedagoški posao, vi izgarate. Znači, morate da se uživite u ličnost svog studenta, da vidite šta on želi, šta on hoće i na koji način možete da mu pomognete. U tom trenutku vi potiskujete sopstvenu kreativnu ličnost, jer ona ne sme da izađe u tom trenutku. Vi morate tada da budete oslonac svom studentu.
a s druge strane, opet i kada se bavite svojim poslom, morate potpuno da eliminišete sve drugo. Znači, ovo što ste bili na časovima nastave, da to zaboravite, što ste bili na poslu i sve ostalo, da se isključite i da se potpuno posvetite tome. Ja eto imam, rekla bih, sreće, imam neku mogućnost da barem u kasnijim popodnevnim satima, jer tada tek mogu da se bavim slikarstvom, mogu da se tome posvetim i onda je to zaista jedna sebična aktivnost, jer kada to radim ja ne mogu da čujem druge, jednostavno to je trenutak koji postoji između platna i mene u želji da ono što kao ideja postoji da se pretoči, da to dobije lik, slike, crteža, skulpture ili grafike. Zašto volite slikarstvo? To je ono što je kao jedna vrsta opijata za svakog ko se bavi umetnošću. Sad ne govorim samo o likovnoj, nego uopšte u umetnošću, da kad ostane i kad oseti u stvari da se njegova ideja koja je nematerijalna pretvara u nešto što drugi mogu da vide, onda je to taj trenutak velikog zadovoljstva koji svaki umetnik osjeća. Izložbe su prilika da umetnik proveri sebe, a Katarina je do sada sebe proverila na 40-ak samostalnih i oko 200 grupnih izložbi. Izlagala je u Srbiji, ali i u mnogim zemljama u inostranstvu, u Kanadi, Španiji, Italiji, Češkoj, Bugarskoj, Grčkoj, Turskoj, Iranu, Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Crnoj Gori i Hrvatskoj. Dobitnica je 8 značajnih priznanja za stvaralaštvo. Čim se završi izložba u Mađarskoj, Katarina putuje u Švedsku. Vratit će se valjda da i nama pokaže svoje slike, pošto ih je pokazala celom svetu.